detinjstvo? Pa ovdje smo proveli do nekih pete, šeste godine, da odlazimo u Beograd i onda tamo škola i krećemo nekim prvim stopama. Roditelji se odselili? Odselili, da. U Beogradu smo sve počeli, i školu, i prve korake, rukometne korake. Tako je počelo, neka ljubav prema sportu. Jeste ponele ovaj kraj s omom u Beogradu ili kako ste doživljavali to? Uvijek je, kada god je bio letnji raspust, zimski raspust, mi smo ovdje dolazili. Roditelji su nas ostavljali kod babe i dede i mi smo ovdje svaki put proveli. Tata je manja dolazio. Pa jesu, tatima. Oboje su dolazili, a? Mama i tata, da. A tamo kad... smo vezane za ovaj kraj. Da, tamo kad razgovarate, jer pominjate ovaj kraj u smislu da, eto, da ste odavde, da imate južnjačku krv, da pramti krv u vama. Pa naravno, uvijek s ponosom predstavljamo. Pa moramo da kažem, da se ponosimo, odakle smo da smo iz Pirota, iz sela Željuša, tako. Pa kažemo odakle smo, da. Gde je Željuša? Pa ja kažemo, to ti je blizu bugarske granice. Pa ste vi, imate bugarsko poreklo. Rekao, pa ne znam sad da li imamo bugarsko, ali tu smo mi odrasli. Znate za jedan vic? Trener jedan u Radničkom je bio po Kuvajtu tamo svuda. Onaj što su film pravili o njemu, Zoran Đorđević, sa one ovce, ono. I kad ga pitali odakle, on rekao, ja sam na putu London-Kalkuta s leve strane. A mi je z velikog javnaca. I mi smo na putu London-Kalkuta negdje sa leve strane. Pa mi se malo šalimo, ja mislim da je bilo to ona emisija Sat. Je tako bilo kad je pričali posle 365. rupe selo Željuša. I onda se mi tako šalimo ono kao 365. Koliko ste mlađe od nje? Ali tad je bilo godinu dana. Godinu dana? Pa dobro, sve je tu zajedno. Čale igrao futbol, igrao na našom turniru, tu znam ga. Ta neka sportska krv potekla je u vama. Jeste tu dok ste bile trčkarale, volele da se igrate loptom? Pa naravno, uvijek je. Kao svako dete? Pa da, kad god je bio turnir u malom futbolu, znao se da idemo sa njim i da ga pratimo. Ste bili u Pirotu? Na turniru? Samo u Dimitrovu. U Dimitrovu. A oni su počeli posle nastaje turnir. Mi smo, pa Uno Memorial, tako se zvao. To je moj otac, ali nije bitno. Koja je prva od vas dve uzela rukometnu loptu? Ja. Ti? Kao mlađa? Ja kao mlađa. Skoliko godina? Pa 6,5 godina. Opa! Gde? Tad je bilo i Radnički Beograd, i Orka Beograd, i... Pa tad u Radničkom Beogradu. A tako? Da. Koji je to rukomet bio? Zato što ja sam prvo kao mala htjela da igram fudbal, međutim, kao normalno roditelji, kao gdje ćemo čerku u fudbal. Aj, pusti glasnije, malo glasnije. O, ja glasnije, a kao gdje ćemo čerku u fudbal, sve to, ono, kao, a volila sam mnogo da se igram i bila sam malo... Bila si nevjerna? Da, vidi malo se. Više. I, to je najljepše. Su oni poznavali mog prvog trenera, Duška Petrovića, i on je tad bio trener u Radničku. Međutim, ja sam bila dosta mlađa od tih devojaka što su oni... Jer Ceca bila tad kao senior? Nije Ceca tad bila, nije tad Ceca bila. Pa trenirala se sa 81. i 82. To su 10 godina starije od mene tad bile devojke. Da. Ali kao Dule je rekao, kao dovedi ti nju kod mene i sve to. Ja sam i trčkarala pored terena, skupljala im lopte i sve to. Meni, mislim, bilo mi interesantno i tako sam ja krenula, dok se posle ne znam koliko godina takvog treniranja sa tim devojkama napravila moja generacija tu, 91. 92. I onda i sestra isto došla i onda smo tako krenule. Odakle ti golman, svi hoće da igraju? Pa, to je bilo, ne znam, bila je neka utakmica, igrale su, ja sam pratila. I nema ko da brani. A ja sam pre toga trenirala u isto vreme, odvojku trenirala. I ja sam se opredelila za taj sport i na nagovor nje, ajde dođi da probaš, ajde mi treba, ajde. I zato što je bilo dosta dece, stvarno u tom periodu, dosta dece se odozivalo na rukometne treninge. I mene to nekako privuklo i u tom periodu baš je bilo neko i evropsko prvenstvo, pratilo se na TV-u.
I mene je privukla Dankinja, golmanka, kako je to odradila, kako je branila. Kao što i svi znamo, danski i norveški rukomet je najbolji, skandinavski rukomet. Jesi branila u Radničkom? Da, i tako sam počela, počeli smo zajedno i ta, kao što ona rekla, generacija se napravila. I počeli smo svi zajedno, jedno 16 devojaka je bilo. I to su bili mlađe kategorije ili? Da, mlađe kategorije. Jeste stigli do prvog tima? Ili ste otišli? Posle toga se napravio rukometni klub Cepelin, jer je Radnički iz Beograda počeo da pada. Bilo finansijskih problema i svega toga. I sad da ne bi došli mi kao u situaciju mlađe kategorije oko blokade tih finansijskih, onda Dule Petrović i tata su se dogovarali da se napravi rukomet zbog nas, dece. Da se ne bi ta mlađe kategorije posledice te, da ne bi imalo posledice na nas. Jer kad dođe celo društvo ili rukometni klub u blokadu, onda i mlađe kategorije idu tako. I onda se napravio rukometni klub Cepelin, gde smo mi nastavile sve te devojke što su igrale sa nama, sve smo prešli u Cepelin i tako je krenulo prvo Beton liga, Srpska liga, odnosno Srpska liga prvo, pa onda je išlo druga liga, prva liga i Super liga. I stigli smo i do Super lige, igrali smo dve godine, mislim, Super ligu. Ko je tad bio tu kao najjač? Vrnjačka Banja. Da, Vrnjačka Banja. Ko je imao para, taj je bio najjač? Pa da, pa i sledeće godine bio Zaječar je došao i onda polako Kateka. Se putevi razilaze i odlazimo. Ja sam napredak je pao? Da, odavno, da. Da. Pa su i ove onda, naše pale. I onda... Pirot jedno vreme i moju ekipu. Igrali ste s njima? Da. Sećam se, prvu ligu kada smo igrali, bio je Pirot sa nama. Baš smo dolazili ovde da igramo. Pa tad smo i upoznali Sašku. Saška Sokolov, inače, Saška, da. Koja je dan danas, eto, bila je na našoj utakmici kad smo igrali. Saška je fenomen. Kad smo igrali u Zrenjaninu sad protiv Švedske, ne protiv Švedske, Saška, protiv Islanda. Saška jednom rukom bila srlac fenomenalan, da, brzo. Da, eto, baš mi je drago što se to sve poklopilo i što je nekako drugim putem krenulo. To je sportska porodica isto. Da. Otac bio. Sve bile srele u Zrenjaninu i ona, i došli su na našu utakmicu kad smo igrali kvalifikacije Saška protiv Islanda. Dobro, i onda počeo pada srpski ženski rukomet, pada i muški. On je i dalje dole plafon. I sve što je dobro, otišlo napolje. Da, kreće neki put gde moraš da, ili ćeš da se baviš kako treba. Tako sportom, je, da ideš dalje, da ideš u inostranstvo, ili što bi se rekla, da učiš škole neke i da počneš da radiš. Jeste se razišle vas? Da, mi smo se razišle. Mislim, pre toga smo se mi razišle. Ona je ostala u Cepelinu da odigra još jednu super... još jednu sezonu u Super ligi, a ja sam otišla za Radnički Kragujevac da igram. I ona kreće, one, kako onda su ih zvali? Lepenica. Da, ali kako su ih zvali? Tigrice. Nije Tigrice. Da, Tigrice sa Lepenice. Ne. Drugačije su ih zvali, sjetit ću se, nije bitno. Igrali su protiv naših. I onda ona kreće da ide u Zaječar. I onda posle svega toga, nekoliko godina zajedno odlazimo u Tursku. I tu smo Jagodini zajedno. Pa dobro, posle svega toga. Jagodina je imala para, ja mislim da je Jagodina i sad najbolje.